Goco, kako si? Odlično, hvala na pitanju. Ti? Evo, dobro, hvala na pitanju. Šta ima na ovo? Uf, to je teško pitanje. To mi je najteže pitanje. Ajde sva ti šta ima muke na ovo? Onda. Vidim da puno radiš, imaš puno nastupa, koncerte i bukvalno svake sedmice. Pa da, svake sedmice makar dva, nekad i više. Pa ima na ovo da evo, čekam da se to malo primiri, da imam makar nedelju dana pauze da završim pesme, pošto sam neke pesme otpevala, ali neke želim ponovo da otpevam ili čak i nisam. Ovim novih pesama, ovih dana ću da snimam i neke spotove, tako da eto, to je novo. Moram muzički da se aktiviram u tom smislu, jer sam nakupila u ovih recimo 3-4 godine još baš dobrih pesama, tako da želim jednu po jednu. Nema albuma, imam pesama za album, ali neću da izbacujem album, to je pase. Ja sam svetska žena i želim da izbacujem singlove. Evo, upravo sam to htjela da te pitam. Puno tvojih kolega je izbacilo sada baš u malom nekom vremenu puno albuma. Kako ti gledaš na to? Bravo, svaka čast. Meni je to sve super. Ja želim da se držim svog recepta, koju nisam ja izmislila, nego gledam malo ove druge, ove pametnije i uspešnije od sebe. Nekako došla se u vremena da se sve toliko brzo konzumira da kada izbaciš album, onda ti ono puste jednu, dve pesme i to tako ovo ostalo nešto, to prođe. Ja ne želim baš da bacam tako lako novac. Novac se danas teško zarađuje. Ti teško zarađuješ novac? Vredno zarađujem. Ne mogu reći teško, zato što volim to što radim, ali mi ne padaju pare s neba u svakom slučaju. Reci mi, Goco, da li ćeš te nove pesme, da li će to biti neka ona stara Goca Držan? Pa ne mogu biti nove jer sam stara. Dobro, razumiješ ti šta sam pa, ne, biće prave ženske, biće pesme koje se pevaju. A što znači ženske pesme? Ti ne pevaš za muškarce? Znaš šta, muškarci, naročito današnji muškarci, doduše sad na ovim koncertima je bilo puno muškaraca, ja se stalno zezam. Koliko ima muškaraca, onda se oni jave, ja kažem, koja vas muka naterala, dođete, sigurno su vas žene ucenile. Ne, ima naravno muškaraca na ovim nastupima, ali generalno ja volim da pevam za žene. Žene su vrlo odana i vrlo kritička publika. Muškarci koji vole moju muziku su muškarci koji imaju vrlo specifičan ukus pod broj 1. Pod broj 2 ne stide se svoje ženske strane. Ne mislim po tim ništa loše, nego su pomireni sa svojim emocijama i sa svojim bolom i sa tim da je u redu da voliš pesmu koja se zove Zagrli. Kao nije manje muški. Nove pesme, hoće biti onako obrcave ili ćeš raditi neke balade ili možemo očekujemo nešto brže od tebe? Kako koje? Više, pravo da ti kažem, ne, mislim sad to kao sad hoću jednu brzu pesmu. Hoću pesmu koja mi se sviđa, uopšte mi nije važno da li bržeg ili sporijeg ritma, evo. Saša Matić ima 5 balada koje kad otpeva svi popadaju nesvest. Ne znam zašto bismo morali da pevamo samo brze pesme. A ne izbacuješ toliko često ni singlove? To znači da si ti jako specifično u biranju tih pesama i da li ti se desilo nekad da ono na prvu kažeš znaš šta, ovo je moja? Jeste, pa svaki put kada uzmem pesmu, ja je uzmem zato što je moja. Ali ne izbacujem tako često pesme zato što sam bila, kako bih rekla, blokirana muzički. Malo sam bila u fazonu, ok, šta sad ja ovde da radim? A zašto je došlo do toga? Pa znaš šta, desilo se sa ovom kao pandemijom i sa tim zatvaranjima gde se muzički nešto vrlo čudno desilo. Ja nisam se updateovala na taj talas. Ja sam i dalje ja, ne mogu biti nešto drugo. Na kraju krajeva i puštam nekim mladim, novim ljudima da i treba mladi, novi ljudi da kroje neke nove trendove. Ja se u to ne uklapam na taj način. Ali vrlo podržavam i nemam ništa protiv. Samo se ne uklapam ja. Meni bi bilo malo, kako bih rekla, malo skaredno da se ja na taj način time bavim. Tako da ja i dalje volim pesme koje se pevaju. Ti si jedan zaista jedan od najboljih vokala što se tiče naše javne scene i ljudi te dosta vole i poštuju i dolaze na tvoje koncerte i nastupe. Da li na nastupima moraš da budeš neka druga Goca Držan ili si baš ona Goca Držan koja je uveče u onoj pidžami sa zekama?
Pa ne, ja na nastupima sam ja uvek. Samo je to drugi deo mene koji treba publici. Tada sam svačija, tada možemo da se grlimo i da se ljubimo i da pričamo masne viceve i da se da razmenjujemo telefone i flert poglede. Sve je to dozvoljeno na sceni. One sekunde kad se to završi, ja postajem neko drugi, odnosno palim onaj drugi deo mene koji je rezervisan samo za moju porodicu i moje najbliže saradnike. Je li opasan taj drugi deo? Pa nije, naprotiv. Baš naprotiv. Nije opasan zato što sam ja suštinski strašno mekana. Nikad to ne bih rekao, ali ja sam vrlo mekana za svoju porodicu i za svoje saradnike. I odan sam i prijatelji. I vrlo sam odan saradnik. Odanost je jedna od mojih ozbiljno jakih dobrih osobina. Ponekad sam odana i na svoju štetu, ali... Dobro. Ti spadaš u grupu pevača sa manjim brojem dueta. Pa znaš šta... Jel bežiš od dueta? Jel ne voliš? Ne bežim od dueta, ali ti kad pogledaš, ja sam imala pesmu Još jedan krug, sećaš se toga. Tu pesmu ljudi i dan danas mnogo vole, gde god odem, ja počinjem, jedna od prva druga pesma je ta. I svi su u fazonu da pevaju tu pesmu. Nakon toga snimila sam duet 1200 milje sa Tošetom Proeskim. Nakon toga, čekaj, snimala sam ja puno dueta. Snimila sam ja dosta dueta, nego, kako ti kažem, ja dajem priliku mladim ljudima, ljudima kojima treba push da snime sa mnom pesme. Nisam u fazonu moram da snimam samo sa ogromnom nekom zvezdom, etabliranom pesmu, jer to će 100% da proradi. Pa nije se uvek desilo da su sve te pesme proradili i bile hitovi. Ali evo, poslednji duet koji sam snimila sa Princom od Vranja je stvarno mnogo dobra pesma i super je prošla. I drago mi je zbog njega, jer on je stvarno divan dečko i odličan pevač i fantastična je pesma. A recimo od ovih mlađih kolega, sa kim bi snimila onako na keca da te ponudi duet? Da kažeš, znaš šta, hoću. Sa svaki, pa ja sam sa Rijaldom snimila duet. Se sećaš te pesme. Sa svakim bih snimila duet, ako ima smisla. Ako mi se dopadne pesma. Tu se uopšte ne radi o tome ko će da mi ponudi duet, nego se radi o tome kakva je pesma. Neću pevam nešto u čemu se ja ne vidim. A kada ste u duetu, da li onda, na primjer, evo konkretno Rijalda, da li u duetu ima Rijalda, Goca Tržan ili ste vi tim? Ili je to jedna? Da, uvijek si tim. Ja sam timski igrač kad je duet u pitanju. Ovo, kad sam ja solo, onda je solo. Ali tu sam ja u, kako bih rekla, ja nisam pevačica ili uopšte javna ličnost koja se boji i osjeća se ugroženo kada je neka lepa, mlada žena, nova žena pored mene, pa sad ja tu kao da ja sad sebe stavim u prvi plan. Ne, nema potrebe. Tako da ne osjećam se ugroženo i nemam potrebe tu da se takmičim ko će više da peva. Nisi sujeta. Ko će više da bude u kadru, baš me briga, pravda ti. Nema potrebe za tim, stvarno. Mislim, to su dečije bolesti koje sam odavno, još u tap 011 sam to preležala. Govoriš jasno i glasno i zaista nemaš kočnicu i kad ti se psuje... Ne, ja imam kočnicu, samo je selektivno koristio. Dobro, ali kad ti se psuje, psuješ, kad ti se plače, plačeš. Tako je. Je to pomoglo Gordani Tržan ili nije u životu? Pa kako da ti kažem, evo me živa, zdrava, uspešna, imam da jedem leba i jogurta, znači nisam gladna, ne dugujem nikom ništa. Rekla bih da je verovatno pomoglo. Dobro. Jelena Karleuša je izbacila album sada. Kako komentariš? To je dva albuma. Kako komentarišeš? Da li si čula neke njene nove pesme? Da li si preslušala, videla? Da ti ja kažem. Prvo, ja ne slušam domaću muziku. Pod broj jedan. Pod broj dva, uopšte ne vidim zašto bih ja morala da komentarišem bilo čiji album. To treba komentariši neko ko to sluša, ko se na to loži, koji će sutra ide na koncerte. Ja mogu samo da kažem go for it. Kako ti kažem, ja verujem da svako od nas radi najbolje što ume i što može. Sigurna sam da Jelena to isto tako radi. Tako da ja ne želim da komentarišem bilo čiji rad, jer niti sam upućena, niti to slušam. Malo bi bilo bez veze od mene da sad se tu foliram kako sam, da, ja sam to ozbiljno preslušala, meni se glupo je. Jer da si me pitao da li sam čula novi album Ramštajna, mogu da ti kažem šta mi se sviđa i koje pesme, jer je to muzika koju ja volim i koju slušam. A ovo ne slušam. I neću da komentarišem i ne znam zašto svi novinari imaju potrebu sve javne ličnosti da pitaju
za album Jelena Krleoš. Jer sumnjam da nju pitate za bilo čiji od naših albuma. Pitamo. Pa ne baš. Uglavnom nas pitate vezano za, za njen album. Ne znam zašto. Što bi ja trebala sad nešto da njoj oponiram, da bi se tu desila neki, kako bih rekla, distrakt, pa kao sad će... Zašto bismo to radili? Ja pružam podršku svim svojim kolegama, uključujući Jelenu, jer mislim da svako ko ulaže i ko radi svoj posao treba da nađe svoj put, svoju publiku. I ako ona to uradila, čestitam. Svakome čestitam i nisam zavidna jer nemam razloga da budem. Samo nisam osoba koja prati domaću estradu, koja nisam po ceo dan na Instagramu da vidim šta je ko postao, to me uopšte ne zanima. Čak se ni sebe ne slikam dovoljno koliko bih trebala i onda mi je to malo, pa znaš, ja nisam taj lik. Ja ću sutra otići na njen rođendan ili na bilo čiji neki događaj, ali neću se tamo slikati i postovati to kao nešto što je sad prebitno za moju karijeru. Ne, ja sam tu prijateljski došla. Malo ja to drugačije shvatam, znaš. Imaš neke posebne fioke što se tiče tih stvari? Apsolutno da. I mislim da je to dobro, zato što ja sebi ne dajem za pravo previše. Ja sebe ne shvatam preozbiljno. Ja ne mislim da sam previše važna. Ne mislim, važna sam mom detetu, mom suprugu se, ali sad to kao kosmički gledano i ljudi, pa mi smo svi tren u univerzumu. Ja sam to davno prihvatila i prestala sam sebe da shvatam preozbiljno i da dajem sebi preveliki značaj. Onda za Prijovićkin album neću da te pitam i za Mariju Šipić? To isto nisam čula, ali sam videla da napunila neki pun đavo arena i bravo, devojčice, svaka čast. Go for it. Isto, znači meni je to... Na čiji si koncert otišla ti od naših pevača? Na koncerte onih koji su me pozvali. Ko je to? Poslednji put, Dijelana Tomašević, Sergi Četković, sad me zvala Milica Pavlović, 23.12. beš. Ja mislim da je 23.12. u Areni. Ona me dete pozvala da dođem. A bojim se da neću moći zato što radim te večeri, sranje. Vola bih da dođem da ispuštujem. Išla bih na koncert bilo čiji kad me pozovu. Ne zato što sam ja nešto specijalno, nego ja ne volim da te ljude smaram, da im stvaram obavezu, da sad mi tu nešto ostavljaš. Ako je meni ne... Ali je lepo ispoštovati to. Apsolutno. Kad god sam pozvana i kad god sam dobrodošla, ja ću doći. Ali da ja sad te ljude cimam, da im ja stvarno... Mislim, kako bih ti rekla? Ja znam u kakvom su oni paklo kada spremaju koncerte. Mogu samo da im pošaljem super energiju, da im poželim puno sreće. I to je to, ali ja nisam neko ko se loži na tu muziku, nisam neko ko će uz to da skače, ja to ne puštam u svojoj kući. Ne zato što ja ne puštam svoj klip, nego, brate, nije to moj ukus, ja nešto drugo slušam, meni je za to gde bih ja išla. Ali pustiš Gocu Držan kući? Ne, nikada. Što bi rekla moja ćerka, dovoljno što slušam kako pričaš po ceo dan, što mi pevaš u kući. Ja nisam, kako bih ti rekla, nisam egocentrik i ne vidim sebe mimo ovoga sad kad se opao kao neku veliku zvezdu. Ja sam svom detetu majka, svom mužu supruga, svojim roditeljima ćerka, svom bratu sestra. U prodavnici sam kupac, nisam Goca Tržan. Ja sam Goca Tržan samo tamo gde treba. To mi se sviđa. Reci mi, Lepa Lukić je imala sada oprošteni koncert. Da, baš lepo. Kako to komentarišaš? Ne znam što se oprašta. Zašto bi se oprostila? Ona i dalje dobro peva. Velika je stvar za jednu ženu takvu u tim godinama da izađe na scenu i da peva. I ja nju mnogo poštujem. To je žena sa takvom energijom da je to čudo jedno. Ni na tom koncertu nisam bila, ne zato što nisam pozvana, nego zato što nisam bila tu fizički. Dobro, kada možemo da očekamo od tebe u Beogradu neki koncert? Ljudi su te željni. Pa osim ovih nastupa koje radim po beogradskim tim fine dining klubovima i to. Dobro, pored toga, ljudi su te željni. Ljudi su željni gošće tražen, stvarno. Ja sve čekam da se završi taj prokleti Sava centar i da ga konačno renoviraju. Međutim, načekat ćemo se, tako da najverovatnije, kako se zove, dom sindikanta, MTS dvorana. Eto. To je stvarno mnogo lepa dvorana, oni su je tako lepo sredili, tako je akustična. Tako da tamo sam već pevala, da će Bog da pevamo opet i da bude sve top. Ti nisi od onih pevača koji vole da imaju igrače oko sebe, da ima neke specijalne efekte, neke specijalne događaje, je li tako?
Ne da ne volim, nego sama ja, takva kakva jesam, sam previše mnogim ljudima. Misliš energija? Da, mislim da moja intenzivna sam vrlo. I moje pesme traže koncentraciju i traže pevanje. Ja mogu i da džuskam i da se malo mrdnem guzom desno-levo i da skačem i tako dalje i tako dalje. Ali sad, prvo da ti kažem, plesači, imaš sve ukupno 30 plesača u Srbiji koje bih ja stavila na scenu, za koje ja mislim da su dovoljno talentovani, dovoljno dobri, igraju onako kako se meni sviđa. Ali, oni su ili zauzeti, ne možda sabereš bre to da... Tako da ja više volim da se desi neka... Vidi, za mene je muzika pre svega energija. Za mene je muzika pre svega razmena emocija. Ja sam se zaljubljivala u pesme i uz neke pesme. Svako od nas je. I ja želim to da ponudim ljudima, znaš. Sad tu da ja... Ja više volim taj, kako bih rekla, burleskni pristup. Mora bude intimno. Hoću da imam dobar bend. Bend mi je mnogo važniji od plesača. Hoću da čujem muzičara koji fantastično preludira na klaviru. Zato što je to nešto što mene pokreće. Ja volim muziku, stvarno mnogo volim muziku. E se tu pitaš ti ili Radomir? Ja se pitam, naravno. I kod koga je novac kad se ti pitaš za to? Pa on ga čuva na način da mi imamo dve, tri firme i odavno više nema keša. Dobro, samo plaćamo karticama, zato što prosto... A čekaj, je li u braku ono moje tvoje? Ne. Nije. Kako misliš? Pa što se tiče novca? Kao tvoj zarađen novac? To je sve naše zajedničko. Ne. Ja nisam tako vaspitala. Je li to tako treba da bude? Pa u mom slučaju da. Moji roditelji su živeli tako da, mislim, moja mama poplaća sve račune i sa tatinog računa podigne pare i sve su pare stajale u jednom ćupu iznad televizora i kada je trebalo se ide u prodavnicu, bilo gde, znalo se gde su pare. Mislim, kako ti kažem. Ja ne vidim zajednički život da je tvoje moje. Jer onda moramo sve da podelimo. Novac je takođe energija. A da se razumemo, moj suprug i ja zajedno zarađujemo novac. I mi zajedno radimo sve što radimo. I ja ne želim da merim taj, ko je više doneo, ko je više zaradio. Moj suprug radi puno poslova i često ga zezamo i ja, a i momci iz firme. Evo ga radnik meseca. Jer on stvarno mnogo radi. Mi imamo videoprodukciju, mi radimo i reklame i korporativne filmove. Plus je moj producent, radi meni aranžmane, brine se o svemu što ima veze sa mojim poslom, zakazuje nastupe, svira sa mnom. Vidim, mislim, nešto ćemo morati da ukinemo da ne bi prso s mozgom, razumeš? Jer on se stvarno brine o tome da mi... I zaista, otkako smo nas dvoje zajedno, puno toga smo uspjeli zajedno i da stvorimo, i da kupimo, i da potrošimo, i proputovali smo ceo svet. I evo, kažem ti, imamo za leba i jogurta, nama je dovoljno. Sljedeća transformacija, god se drže? Pa može samo iz devojke u babu, to je to. Nema druge. U ovim godinama, znaš, 2024. ja punim 50 godina i napravit ću neku vrhunsku žurku. Zato što želim da proslavim pola veka, sjajnih pola veka, a da i dalje mogu da nosim kratku suknju i kratku haljinu. Tako da nema transformacija, neću pustiti kosu verovatno više nikad da bude onako dugačka, smara me dugačka. Ja kažu, žene što su starije treba da imaju po koji kilogram više i da imaju kraću svetliju kosu. I ja se toga držim. A i Katrin Denev je rekla s godinama, kaže, moraš da biraš između lica i guzice. Ako ti visi guzica, visiće ti i lice. Tako da ja malo gledam da popunim i guzu, samim tim će i lice da stoji. A šta ti više biraš, guzicu ili lice? Lice uvek. Dobro. Goco, hvala ti i vidimo se kada budeš proslavljala pola veka, ali se vidimo na jednom ozbiljnom intervju tada. Da, dogovoreno. Hvala. Hvala i tebi.